Alo, dobar dan, dobro večer, zavisi kada ovo gledate, nije ni bitno. Kako provodite ovaj dan? Ja mogu reći svog iskustva da ja provodim savršeno dan, već treći dan da sam doma, jer ono, kužiš, nema koronu. Nego jednostavno sam bolesna malo, ne želim riskirati da idem vanka gdje ljudi doslovno kašlju meni na glavu, jer ne želim biti bolesna dok su lipi dan. A sad su upravo lipi dan i ja sam bolesna, tako da ono. Ovaj video, na početku ću reći, ovaj video će biti kaos. Jer ovaj video nema smisla. Ja ne znam šta snimati, ja jednostavno moram nešto snimati jer ja ću umrit doma. Znači ja ne znam šta je meni preostalo još da ja radim sad doma. Znači mogu doslovno glavom od zid tuć jer nema šta više radit. Počet ću teko. Kako je krenila sad ova online nastava? Kriminal. Teški kriminal jer ja sam jučer imala prvo online predavanje i bilo je jako neugodno. Ajme, meni, čekaj, daj Bog te. Ja sam se sjetila, moram napraviti nešto. Brate, čekaj. Mene dobit ću, ja sad pašću, fuck, Bog te. A kako oni meni stavljaju sad te materijale kad nema veze s vezom? Meni nije ništa jasno, meni ništa nije jasno. Hoće oni meni zadat nešto ili neće? Ja neko... Ovo nema smisla. Je vanka doslovno lito, a ja moram sjediti u svojoj sobi. To je baš... Tako da sam odlučila snimat video o tome da vidimo šta zapravo mi možemo raditi. Evo, ako imate koja dvi gitare koje imaju olovku, ne znam zašto, gore, i koje imaju pune prašine jer ih nisam koristila nakon 2 godine, možete svirati gitare. Samo što je problem kod mene, taj šta... To zvuči ko da se neko kolje vanka, a ne gitara. A ovo gore tu, nani žice. Tako da, žao mi je, ali jednostavno, to ne ulazi u obzir naš. Sljedeća stavka, možete učiti. Ali mi to sad nećemo. Onda šta možemo dalje? Možemo čitati knjige, kao što vidite, iza mene postoje knjige, a ja imam punu... A sad ću vam stvari pokazati, malo ću vam pokazati. Da, možete se praviti da ste... Sekretarica u 1820. Da? Ne. Ne znam šta da radim. E, zato sam ja jučer stavila na svoj TikTok da me označite na sva videa, pa ću ih rekreirat, jer ono, nisam znala šta ću sa sebom, ali jučer sam iznenada imala ta neka predavanja i palo je sunce i onda nisam mogla to snimit, pa ćemo to snimit danas. Pošto vas je milijun, ali doslovno previše je bilo ljudi koji su me označavali, tako da ću izabrat par, jer ne bi satila da ovaj video traje 24 sata. Izabrat ćemo par, pa ćemo probat se ne osramotit. Ja sebe, vi vjerojatno. Zato što je problem što ste vi mene označavali na plesove. A ja i ples, nebo i zemlja. No, ajde. Ja može se učitati. Pakice su štrukle pekli, meni nikad nisu rekli. Opala! Prva cura... Dajmo, evo, Tenu. Dajmo Tenu. Ha, to je ono. Spacamo. Može, može, ajde, to ćemo napraviti. To mogu. The fuck? Vamo dalje, dalje imamo ovu curu. Zašto svi znaju plesat osim mene? Emily, ja bi rado ovo duetala, ali ja ne znam ples. Ovo je preteško za mene, ali svaka čast to plešeš, a mi dalje, najbolje. Dalje imamo... Šta ovo spreja? Antiseptik. Ajme zvan ovo. Okej, okej, ovo mogu čak, ovo mogu čak, ajmo čak probat ovo. Evo ja sam našla na ovo, nema pojma uopće šta je to. Ja ne znam šta ovo uopće. We'll be right back.
Paule, bolje plešeš od mene, oprosti, molim te. Dalje imamo Anteu. Pa me zanije ovo. A me predobre majce, ja bi ovu majcu. Ti si kupila? Piši mi, molim te, no inbox. Antea. Čekaj, nije Antea, Antena. Antena. Čekaj, sam sad cijelo vrijeme čitila da je ona Antea. Nema veze, ja ću te zvati Antea. Ko idemo tu probat? Ali si deći, jer sam prilina. Sljedeći video je cura koja ima isti ples koji ovaj prošli što sam napravila, što ste vidjeli da ne znam plesat. Ali želim staviti u video zato što je napravila moj fanpage na TikToku što je ono puf. Tako da ovaj, evo neka mala reklamica, samo reći. I stvarno cura super pleše, ima sve tu samo koji ja. Ja isto imam ono gore. Kužiš, ja ne znam ti rukama šta lamatam, ko muve da lamatam. I zadnji video ćemo napraviti ovo cure što sam ljubomoran na nju jer želim imati vagu kosu. Au, to treba naučit, čekaj. Isuse Kriste, okej, okay, ja ću sad to napraviti bez da sam išta naučila. Tako da, ono, rugat ćete mi se do kraja života, ali stavim polibri. Ko, Galić Antonella, oprosti šta ću ti ukvariti video. Bože, parin koda, lamata, muve, iskakaoce, isuse, bože. Glavno, ustanovili smo da ne znam plesat. I, to jest, nije da ne znam plesat, nego jednostavno ne znam te plesove. To nije moj, moj dio TikToka, ali pokušat ću naučiti. Baš sam evo snimila sam nešto, tako da mogu uređivati. Pa do sljedećeg puta, se viđamo. Ja... I šta sad? Sad se mi dopisujemo i sad ja kanistra razumije i sad ja moram napisat poruku. A ja nemam ni bilježnicu u ovu. Ajme.